Na Mišlenovom kampu u Kernetru u Francuskoj, koji je trajao od 1. do 8. avgusta, pirotski gimnazijalci sa profesorkom engleskog Milom Rutalj i profesorom francuskog jezika Ivicom Panićem prisustvovali su kreativnim radionicama, imali organizovane vožnje biciklom, jedrenje na dasci, vožnju jedrilicom, časove joge, druženje na plaži. 10 učenika pirotske gimnazije sklopilo je prijateljstva sa vršnjacima iz Španije, Poljske, Italije, Nemačke i Francuske. Osim nastavnih i sportskih aktivnosti, druženja sa vršnjacima i obilaska znamenitosti, učenici su predstavili svoj grad i školu. Moji utisci su stvarno odlični, mogu da kažem i u ime ostalih učenika da je prevazišlo sva naša očekivanja. Prvenstveno smo veoma zahvalni i gimnaziji i toga što smo deo bilingvalne nastave, a i naravno to i samoj činjenici što postoji fabrika Mišelina u našem gradu. I vratili smo se naravno sa boljim znanjem i francuskog i engleskog jezika. Čak smo učili nemački jezik u kampu sa puno prijatelja i sa puno otvorenih vrata ka drugim državama i novim mogućnostima. Učili smo o drugim tradicijama, drugim kulturama, ali naravno i predstavili smo svoje na najbolji mogući način. Najpre smo imali jedan dan kada smo pokazivali sve naše specijalitete, pogotovo specijalitete našeg grada, pirotski kačkavalj, peglana, kobasice i tako dalje. Ali naravno u našem slobodnom vremenu smo i naše drugare učili različitim rečima srpskog jezika, naučili smo mnoge fraze, družili smo se i zaista bilo jedno izvanredno iskustvo. Boravak đaka i profesora u kampu uticaće na dalje usavršavanje bilingvalne nastave u školi, kaže profesorka engleskog jezika Pirotske gimnazije Mila Rutalj. Zaista jedan izvanredan projekat. Mi nismo očekivali da će biti toliko lepo i učenici i profesori su puni utisaka i moram da naglasim da je to jedna izvanredno značajna stvar za bilingvalnu nastavu i program. To je jedan uspešan nastavak međunarodne saradnje i radi se i o usavršavanju i profesora i učenika i svakako je jedan pokazatelj kvaliteta bilingvalne nastave i programa i svakako i motivacija budućim generacijama učenika da se opredele upravo za ovaj smer. Kamp je organizovao Clermont-Ferrand, vodeći grad u mreži Mišlenovih gradova. Smeštaj i ishranu obezbedio je grad domaćin, a odlazak na kamp finansirali su grad Pirot i kompanija Tiger Tires.